Gosti u večerašnjoj emisiji Šampanjac sa Jasminom Anom su Vesna Stanojević, direktor ženske sigurne kuće, Miki Avramović, diplomirani ekonomista i poznati ugostitelj, Ljiljana Stanišić, novinar dnevnog lista Kurir i Gradiša Katić, glavni urednik nedeljnika Afera. Večera sa vama, Jasmina Ana. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našli. Bolje vas našli. Evo, očekujemo dolazak Vesne Stanojević. Imamo večeras aktuelnu temu, nažalost aktuelnu u Srbiji, stvarno svakog dana, ali negde sam pročitala izjavu Vesne Stanišić da je u 2010. godini ubijeno, 2018. pardon, godine, prolaze više ne znam ni koja godina, ubijeno više žena nego u protekle dve godine. Pa jeste, nažalost, stopa nasilja se povećala iz godine u godinu, je sve veći broj nasilja kako u porodici, tako i na ulicama i među prijateljima. To je nešto što jednostavno ne možemo, nažalost, da zaustavimo. Evo, redakcija Dnevnog lista Kurir je i pokrenula akciju Stop nasilju u porodici i naravno nad ženama. Mnoge javne ličnosti su podržale tu akciju, ali evo, kako vidimo, svaki dan nasilje u porodici je u porastu. Ne znam da li bi nasilje možda se smanjilo da prestane da se toliko piše o tome. Pa nekako, evo, recimo u Švedskoj mediji nikada nisu izveštavali, i u Danskoj nisu izveštavali o ubistvima. Totalno imaju drugačiju poslovnu, odnosno politiku u njihovoj državi i ne piše se toliko. I čak i kada se dogodi nasilje ili ubistvo, o tome se ne govori. Međutim, kod nas to je nekako tema o kojoj se priča i čini mi se da zaista što se više govori, više je i stepen nasilja među ljudima. Ne možemo to da zaustavimo, jer tržište je takvo da ljudi čitaju to, da se najviše čita hronika i estrada. O politici se vrlo malo i govori, odnosno govori se mnogo, ali malo je interesovanje među ljudima kada je reč o politici, dok kada pišemo o hronici, kada pišemo o estradi, to je onda zaista velika pažnja prisutna među publikom. Evo, juče je baš ovaj događaj sa Natašom Mihvalac ispred istražnih organa, istražnih sudija, gde su davali izjavu ona i Luka Lazukić, 50 novinarskih ekipa. Da, svi mediji, ne samo iz Srbije, nego iz regiona su došli da isprave taj slučaj. Kao da se hranimo time samo. Da, to je goruća tema trenutno, tema o kojoj svi pričaju, pišu i tema o kojoj možete da čujete u gradskom prevozu i na pijaci i u prodavnici. Svi pričaju o tome šta se dogodilo sa Natašom Mihvalac. Da li zapravo toliko pisanje o nasilju pothranjuje još više, šta misliš, Gradiša, ti kao glavni urednik Afere? Prvo moram da kažem, moram da demantujem svoju dragu i cenjenu koleginicu za švedske medije. Slučajno sam bio u Švedskoj mesec dana kad se desilo ubistvo ovog našeg biznismena Dragana Joksovića Jokse. Aftonbladet se zove jedan, on ima 4 lista tamo, 4 dnevna lista. Dagen. Aftonbladet je otprilike kao naše večernje novosti. Večernje novosti, da. Tih dana, kad se to desilo, jedno 7 dana, oni su prvih 11 strana pisali samo o tom ubistvu. 7 dana, prvih 11 strana. Da, ali to je drugačije, da, drugačije ne pišu o svim mogućim ubijenim. Meni prijatelji žive u Švedskoj i oni, da kažem, me obaveštavaju kako se to ide tamo. Dakle, naravno, mediji su i treba da pišu, ali nije stepen kao kod nas. Dakle, nije toliko zastupljeno. Ja mislim da je mnogo veći problem reality, gde je nasilje svakog dana, gde se tuku, ne znam više, one ludeče kako se zovu, čupaju za kosu. Svaki dan gledamo na televiziji, da. Svaki dan gledamo to i kakav primjer dajemo deci. A to je prvi uveo B92, prvi reality, odnosno Amerikanci. I onda su krenuli svi, pošto je gledano, ali tu više nema nikakvih cenzura, nikakvih skrupula. Mislim, oni rade šta hoće, izbace ih, vrate i posle 10 dana, 15 dana. Mislim da je mnogo veći problem to. Bezazlene tuče. A bezazlene tuče su i ovde gde ljudi izgube, gde poginu. Ja imam sasvim drugo jedno mišljenje. Ja kao, vi ste ljudi iz medija. I medije nešto mora da prodaje. Tako je. Ja to potpuno razumem, ali takođe ja imam jedno drugo viđenje na to sve. Čini mi se da se jako malo afirmativno piše o životnim radostima,
o životnim uspesima, da vi nemate, ne stvara se slika suprotnosti za zlo koje je zadesilo ovu zemlju, to je nasilje. Nasilje se medijski promoviše, što uvaženi novinar kaže sada da se to promoviše na velika vrata kroz realitije. Stepen primitivizma koje možete čuti za 10 minuta, ja radim unoć do 12, jedan i dođem, i dok listam kanale, zaista, to bi vređalo... Nema ni u najgori... Verujte mi, ja ne znam, ono, postaje škola primitivizma. Škola primitivizma. Zašto je to užasno? Vi nemate ništa slično tome. To je sve krenulo ukidanjem jednog predmeta u školi, kad sam ja išao u osnovnu školu, zvalo se domaćinstvo. Da su vas negde nešto naučili. Kako da se ponašate, da operete ruke. Da, milion stvari ukidanje, neki stvari glorifikacija nekih zapadnih vrednosti. Pa jel treba dočekamo kao u Americi što se dešava pre neki dan i strči gol udak i ubije 5 ljudi? Da. Jel treba dotle da dođemo? Znate šta ja... Ali na korak smo od toga. Ja uopšte ne sumnjam u to. Kada ste čuli, evo, niko nije pričao, ili se priča o ljubavi bajkovito, o ljubavima, romantično se predstavlja, neki polusvet, da ne vređam nikoga imenom naravno, i prezimenom. Jasno. Malo mesta ima za običnog čoveka da bi taj obični čovek nadrljao na kraju bio ubijen ili nesrećna žena neka i tako dalje. Zašto? Ajde uzmemo nešto i drugo u obzir. Zašto ćutimo? Toliko malo imamo životnih radosti. Danas je muškarac sveden, ruši se onaj stereotip muškarca, da je on zaštitnik porodice, da brine, da zarađuje novac. Danas ne može ni to da se zaradi. Mogućnosti su sužene. Nisu svi ljudi, nemaju svi ljudi širinu, a to shvate. Drugo, postavlja se pitanje koliko brakova je iz ljubavi? Koliko brakova iz interesa ima? Pa više iz interesa nego iz ljubavi, nažalost. Nažalost, gospođo, vi to vidite. I onda, kada nešto pričamo, nema strašnije stvari nego pričati o nasilju. Nasilje nema opravdanje. Ali moraju postojati uzroci za to. Pa glavni uzrok, ja mislim, ekonomska kriza, kad ljudi nemaju para i onda nastaju te svađe, ko će da plati stan, ko će da plati ovo, ko će ono, ko potrošio, da li muškarac potrošio, ne znam, u kladionici ili u kafani, da li je žena platila stan i tu nastaju te svađe koje se vremenom gomilaju dok ne dođe do eksplozije. Ali zato je ovo recimo... To je, mislim, prvi uzrok. Drugi uzrok je svest naša koja je katastrofalna, to da je muškarac ovo što s tim počne. To su stereotipi. Da zarađuje za novac i da može da radi... Ja mislim da je to isto veliki, veliki, veliki problem. To su činjenice. I tu je možda donekli dobar ovaj zakon koji je donet. Ja sam jučer razgovarao, pošto sam se pripremao za emisiju ozbiljno, razgovarao sam sa jednim radnikom zatvora u Padinskoj Skeli. On kaže da su ti zatvori sad prenatrpani od muškaraca koji su, po znacima navoda, sileđije. Ali isto kaže da jedno 40% sigurno tih ljudi su tamo potpuno bez veze. Sad ću da dam ovaj primjer. Zato što i žene... Lažno prijavljeno. Da, žene su... Pazite sad ovo. Žena je sad zbog nečeg ljuta na muža. On spava kući, on uzme njegov telefon i pošalje na svoj telefon poruku kad dođem kući, ja ću da te ubijem, ne znam šta ću ja ti radim. I obriši tu poruku sa svog telefona. Sutra dan kad on ode na posao, ona ga prijavi policiji. Policija dođe na posao, poslao si poruku tu i tu, vodi ga kod sudije. Sudija mu daje zabranu 2 dana. To je 48 sati. On ljut, dolazi da vidi šta se desilo. Ko poslao poruku kući? Žena i dalje ljuta zbog nečeg što je bilo. Ponovo zove policiju i prijavljuje da je došao kući da je maltretira. Ovi dolaze i daju mu automatski 3 meseca. Sad, znate koliko je ljudi tamo koji nikad nisu osuđeni ni za šta? Sad si dao ideje nekim ženama. Sad je pitanje da li treba da pričam. Ja sam htio da dam ideju tužiocu i policiji da provere i ovim stručnjacima za visokotehnološki kriminal. Da malo bolje proveravaju to i da ne budu ljudi koji su... Ali kako može sad policija da proveri da je ona poslala se... Evo drugi slučaj. Drugi slučaj. Čovjek je ne znam šta pretio, udario šamar ženi. Zabranjeno mu je 3 meseca da prilazi kući na 100 metara. On ode kod svog prijatelja koji je 70 metara udaljen, ima kuću 70 metara od te kuće gde je on. Naiđe svastika, to je zaista pravi životni primjer, naiđe svastika i vidi njegov auto. Javi ženi, žena pozove policiju i kaže on je tu i tu na 70 metara od mene. Ovi dođu, uhapse ga i vode ga 3 meseca.
Svašta ima. Dakle, Srbija je prepuna takvih primjera i dogodovština i životnih priča koje su neverovatne. A opet, eto, vidite, stvarne i ono što se dešava najvažnije je da nekako delujemo na svest ljudi, ali ja ne znam kako. Ja mislim da mediji nisu, da mediji to ne mogu da urade. Prevencija. To je, to mora u školi, mora, ne znam ja kako. I prevencija. Čim se prvi put desi, pa evo slučaj. Ali evo, kako mislite u školi kada se u školi dešava nasilje? Evo slučaj, čovjek koji je ubio ženu, ovaj Radovančev iz Pančeva, sad je u zatvoru. Ona mu je polomila laptop, polomila mu je menjač u kolima. On je prijavljivao za štetu, ali je nije prijavio za nasilje, jer je rekla uzet će nam dete ako me prijavi za nasilje. I to je ta prevencija. Da. I na kraju, kad ga ne zna šta, kad mu radili, uzet čovjek nož, uboje i usmrti. Prvo, niko ne zaslužuje da bude ubijen ni zbog čega. To je priča o kratkim fitiljima. Ajde da uzmemo i alkohol, i narkotike. I... Da. Ima tu milion stvari koji utiču na to. Drugo, te, ajde da kažemo i obrazovne razlike. Hajde da kažemo i socijalne razlike. Sve to postoji. Ali ipak država mora da smogne snage da na jednom širem frontu edukativno deluje na to. Nije normalno da u svakim novinama ima tri strane o nasilju i negde pri dnu nalazi se glorifikacija nečega dobrog. Dobro, pa evo, ja sam već jednom pričala o tome. Ali Miki, mi pišemo ono što je bilo. To se desilo. Postoji i percepcija mogućeg također. Ali evo... Sad ću da vam kažem, ponovit ću milion puta se hvatam za taj primjer iz razloga što je to neverovatno. Matematičari naši su bili u inostranstvu, osvojili su medalju. Dobili su isti, više medalja, ali da kažem tada jednu. Dobili su isti prostor kao i, recimo, tekst o nasilju. Tekst o matematičarima je pročitalo 200 ljudi, tekst o nasilju je pročitalo 2 miliona ljudi. U čemu je razlika? Servirali smo isti prostor i za jednu i za drugu stvar. Prosto, ljudi to vole da čitaju, ne znam. Na svakom fakultetu novinarstva se uči na prvom času šta ljude zanima da čitaju. Zanima ih crna hronika, zanima ih seks i zanima ih veliki novac. Te tri stvari. To prode novine uvijek. Pa zar ništa u životu nema između? Jeste, ja sam bila učila novinarstvo kod Đorgovića u Nedeljnom telegrafu i on je vraćao novinara, sećam se tačno, vrati novinara i kaže sa pitanjem, izvini, a ko će ovo da čita? Ukoliko nije intrigant. To je tačno, treba da bude intrigantno. Ali se postavlja pitanje da li kroz novinski tekst treba da teče krv i treba da zaista se hranimo tuđom nesrećom i da treba dotle da idemo da stvarno dajemo jedan užasan primer i omladini i svemu. Nažalost, to je tako. Čekaj, ali Miki, evo ti si ugostitelj koliko godina? 30, 40. Naprimer, crevca na žaru nisu baš zdrava. Mnogo je zdravije vegetarijanska hrana. Zašto nema samo vegetarijansku hranu? Ko to kaže? Pa kaže... Do lekare to? Kažu alternativni doktori. Pa dobro, Miroljub, ne vidim ovdje nigde. A nije Miroljub jedini, imaš na svetu milion novih doktora. Srbe, nikada ne smeš da učiš neke stvari. Ja to... E pa sad tamo gdje tebi odgovara, ne smeš, a gdje ti ne odgovara, onda mi... Ne, ja Srbe ne smeš da učiš... Mi treba da pišemo ljubavi, a ti možeš... Evo, ja mogu ljubavi prema crevcima pričati, pošto ti ih pomenuo. Postoje ljudi... Ali ja bih nešto pričao drugo, o dvojnom moralu, koji spomenuo crevca i botaničku ishranu. Evo, dolaze Srbojapi. Znaš kako izgleda Srbojapi? Usukan, uspešan neki bankarčić, ovako, i uzme telefon i okrene, jede travke, biljke i onda izađe na hodnik i skloni se od njegove premršave devojke i kaže, mama, ima to sarma kuće. Srbi mora da se odluče, će da budu botaničari. Ja sam svi napadali Novaka Đokovića što se ne vrati na mesu. Jednostavno, ne znam, da ne pomešamo teme. Ja mislim, da neka lična nezadovoljstva. Zamisli čoveka koji želi da jede crevca, mora jede travke, pa možda će biti i nasilan zbog toga. Ne, ali ja mislim da, ja sam baš pričao nešto i anketirao sam razne porodice, razne ljudi. Ja mislim da ne postoji porodica gde nije bilo nekog nasilja. Posebno je strašno nasilje prema deci. Nasilje je svaki oblik nasilja. Ja sam pristalica, uopšte ne verujem u bilo kakvu vezu i zajednicu gde svađa ne postoji. Ali svađa mora da rodi kreaciju. Mora da se reši problem svađom, bez nasilja. Svađa je malo žustrije sučeljavanje argumenata. Ne postoji čovjek koji se nije posvađao s nekim.
A to nije razlog da neko tučeš, malo tretiraš. Ali to je psihologija, već kad dođe ta žuta minuta, mislim, to mi ne možemo da objasnimo. Mislim, niko ne može da objasni. Evo, sin ovog tog ubice pita advokata, šta se to, čeka, Šero, šta se to desilo sa tatom? Zašto tata bio dobar? Zašto ubio tu ženu? Da. I šta da mu kažeš? Kako da objasniš to? Da, to su teški trenuci, jeste. To je zaista meni neshvatljivo. Prvo, nikad mi ne bi palo na pamet, nego niko ne zaslužuje ni zbog čega. Ma naravno, niko nikom nije dao život. Ali sve to potiče i od porodice i od detinjstva. Kako je, kako detinjstvo, tako je, kako detinjstvo vode ti ljudi i u šta izrastu. To je problem. Problem društva, zajednice, porodice, obrazovanja. Obrazaca iz porodice. I obrazaca iz porodice, jeste. Dakle, to je ono što, što mora da se menja. Dakle, sve potiče iz porodice. Da. Jesu tebe, Miki, tukli kad si bio mali? Da. A, da. I mene isto jesu. Ali ja pitam sad neke ovde drugovi i drugarice u Beogradu, jesu vas tukli i nas su tukli? Da, ali drugačije je bilo. Recimo, ja sam dobijala batine od svojih roditelja. Pa svi smo dobijali, pa svi imamo to nesrećno detinjstvo. Zato što je to katastrofalna svest kod Srba. To tako ne doživljava. Evo, Vesna, pridružila nam se Vesna Stanović. Dobroveče, Vesna. Dobroveče, naravno. Evo, ti si uvijek u toku i tvoja tema. Neiscrpno, kako već izgleda, da, s obzirom na ove situacije koje se, ajde da kažem, u zadnje vreme dešava, nije to baš zadnje vreme, dosta to dugo traje, ali otprilike ispada da je ovo neiscrpna tema i da možemo stalno o tome da pričamo. Imali gore godine od ove? Ja naravno i pričam stalno o tome, ali nešto i nemam utisak da vredi mnogo. Da. Što se tiče ubijenih žena, ovo je najgore godina do sada. Da, baš sam žena je ubijena od nove godine, to je stvarno broj koji do sada se to nikad nije desilo jako mnogo i prosto ubijeno je, na primjer, 5 majki, koje su, 4 su sina bila, koje su ubila svoje majke i jedna čerka. Unuk ubije baku i naravno da ne pričamo o ovim partnerskim odnosima gde se najlakše izgleda potegne neko oružje ili hladno ili revolveri, već ne znam šta, imamo posle toga i samoubistva, znači čovjek koji ubije ženu, on se posle toga i ženu, partnerku, nije bitno, on posle toga izvrši samoubistvo, tako da su to neke priče koje stvarno, i ono što je bitno, nemaju nikakve veze jedna s drugom. Ne možete reći to se desilo tu i tu. Znači, svi krajevi Srbije, godine različite, obrazovanje različite, potpuno jedan slučaj sa drugim slučajem nema apsolutno nikakve veze. Tako da ako se priča o nekome, da li to može da se predvidi, da li može da se očekuje, prosto ja mislim da ne može, jer naravno da ne može kad vi nemate ništa zajedničko u tim pričama o kojima mi danas govorimo i koje su po meni izuzetno aktuelne, nažalost, sa ovakvim bilazom. Da, i sve je više. Ne postoji. Dakle, evo, desio se slučaj Nataše Bekvalac, a već imamo da nakon toga opet neko nasilje u porodici i opet neku tragediju i opet neke nove žrtve i to prosto svaki dan ide novo i novo. Moramo da dotaknemo taj slučaj Nataše Bekvalac koji podigao zaista ogromnu prašinu u medijsku i evo šta mislite vi sve o tome, jer dosta ljudi nekako daju kontradiktorne izjave u javnosti podeljena kada je taj slučaj u pitanju. Zašto mislite da su vrlo nekorektne izjave ljudi koji, pogotovo na društvenim mrežama, brane nasilnika, optužuju Natašu. Ja uopšte, ja prvo Natašu Bekvalac niti znam lično, niti sam ženu ikad upoznala, niti slušam muziku, ne njenu, nego uopšte tu vrstu muzike, tako da ne mogu da budem neko. Ali s druge strane smatram da prvo, niko nema pravo nikoga da udari. Tome smo pričali, ja mislim, milion puta. Ko je taj čovjek koji može da pretuče svoju ženu koja je 40 dana pre toga se porodila, to sam videla iz te štampe, koji može uopšte da pretuče ženu, a ne samo to što je posle porođaja, to je posebno, da kažem, otežavajuća okolnost. S druge strane, ono što sam videla na društvenim mrežama, Nataša se optužuje, ne znam da li se udavala, nije se udavala, to apsolutno nema veze jedno s drugim. To je njen lični život. I koji uopšte taj ko može da procenjuje da li je ona zato što se udavala 2-3 puta, već nije bitno,
Sad ona je ta koja, ne znam, isprovocirala i ne ume da izabere partnera i ne znam šta. Pa pitanje je da li mi uopšte svi zajedno biramo partnere koji nam odgovaraju. Pa da, ima i žena koje su izabrale partnera koji ih maltretira godinama i ona žive u zajednici sa njim i trpe to nasilje. Postoji to. Ali ima i žena koje kritikuju Natašu i okrivljuju za ovu situaciju, što je meni takođe nešto neverovatno prosto. Umesto da mi makar malo budemo solidarne, ja znam da žene nisu baš solidarne, imam to prilike da vidim svaki dan i među ženama čak u sigurnoj kući, pa ne postoji neka solidarnost, a šta da pričamo o ostalima. Tako da je to opet neka priča, žena okrivljuje ženu. Pa da li ti ljudi koji okrivljuju Natašu pitaju se da li bi okrivljuju Natašu da je njihova ćerka u pitanju? Tako je. Kako bi se ponašali da je njihova ćerka priča? Da je ona izmislila celu tu priču, da je, ne znam, to fingirano, da je to, ne znam, zbog neke medijske pažnje. Da, da, i one modrice, verovatno. Da, ali znate kako? Nataša Bekvalac je pevačica koja i kada pravi medijsku pažnju može da je pravi iz 90 drugih uglova. Dakle, ne mora baš iz ovog ugla i ne verujem da bi ona baš iz tog ugla iscenirala sve to. Posebno ne na način na koji je ona sada i predstavljena u javnosti. Dakle, nije poznavajući Natašu, opet kažem... Ona ne želi da bude jadnica, sigurno. Ne, sigurno ne želi da, u tom smislu, ali generalno... A mene nešto drugo fascinira, baš iz novina što čitam. Ovako, ja postavljam pitanje, kakvi su to dva genijalca koji se uopšte nisu poznavali danas? Ja vidim šta oni pričaju jedno drugo. Uopšte mi nije jasno. Prvo, samo bolestan čovjek možda prihvati šta je ona, metar i šumska jagoda, visoka jagoda. Ja nisam je nikad vidio u živu. Ja, ne znam. Prvo, kakav je to muškarčina koji tuče takvu ženu? Mislim, nema šta tu da pričamo. Mislim da se to sve podrazumeva. A drugo, to, ne znam, ja sam znao, spaso se, po novinama čitam, pobegao. Da, sad kad se sve desi, incidenti... Meni je to sve odvratno. Novac u pitanju, vidite, novac u pitanju, dugovi, do bljutavosti. Bljutavo. Ali ovo je opet otišlo u neki reality. Opet sad javlja se njena sestra, njen otac, njegov otac. To je više, mislim, katastrofa jedna. Ali ja hoću drugo nešto da kažem. Sad sam bio, upravo dolazim iz jedne poznate advokatske kancelarije i razgovarao sam sa 4 poznate advokata koji su, da kažem, neutralni. Nisu niti brane jednu, niti drugu stranu. I pokušali smo da zaista dođemo do nekog... Prvo, tu on je pušten odmah na slobodu zato što su tu lake telesne povrede koje deluju kao neka ogrebotina ovde. To je jedno. Drugo, oni kažu sad, šta god sud presudi sutra, opet će javnost da krene ili na jednu ili na drugu stranu. A očigledno da ne mogu, bar oni tako misle, ja zaista nisam stručnjak da govorim o tome, kažu da će jako teško to dokazati sud. Jer ne znam, on isto kaže, ona ga udarila prvo u glavu, ne znam šta mu radila, uzela telefon. Kako će teško dokazati kad ima fotografije? Ma da, fotografije. Fotografije što neko ogreba, pa mogu ja sebe da ogrebam. Pa nije, ogreba, ona je bila sva u modu. Mislim, ne želim ja ništa da branim ni njega ni nju. Ja bih krenuo od jedne proste stvari. Muškarac fizički jači nasrnuo na slabu ženu. Tačka. Sve jasno. Ja ne znam šta dalje. Ali, Miki, pričali smo malo pre. A šta ako ona to našla u telefonu? I da bi mu se osvetila, uradila to što sam ti pričao. Čekaj, šta je uradila? A kako mislite da je sama sebi uradila? Stvarno, ja ne mogu da verujem da neko može tako da razmišlja. Pa nije u pitanju samo grebotina, ali je bila samo odrušli. Pričali su malo pre, pričali su mi ljudi zatvori. Puni su zatvori. Da, to je tačno. Ljudi koji su nasilnici, a nasilnici su tako što žene zloupotrebljavaju to. Puni zatvore i nasilnika koje su žene od poslu zatvore. Sedite kući sa mužem koji zaspi, uzmete njegov telefon i pošaljite sebi poruku uništit ću te, ubit ću te, zaklat ću te. Vaš suprug ode... Verujte da ne. Radim 20... Samo da vam kažem. Radim 25 godina otprilike ovaj posao. Srela sam 1000 žena. Žrtava nasilja. 1000. I dece, naravno. Mnogo od njih je boravilo u sigurnoj kući. Nisu sve, ali... Mnogo je poravilo, jer je sigurna kuća otvorena u Beogradskom okviru vašeg savjeta od 1. novembra 2000. godine. Znači, ove godine će biti 18 godina. Verujte mi da nikad u svojoj praksi nisam srela ženu koja je lagala da je žrtva nasilja, koja je manipulisala time, koja je pričala da je to uradila da bi se njemu osvetila za ovo ili ono. I te priče, bez ikakve ljutnje, nemojte pogrešno shvatiti, su muške priče. To da žene napadaju muškarce, ima sigurno i takvih. A to su toliko zanemarljivi brojevi da ja stvarno ne znam.
kad je konkretno reč o Nataši, pa Nataša, koliko sam ja videla opet iz štampe, što kaže Miki, ona je devojka, žena, šta bila, sva modra. Pa da li biste vi, pa po rukama, po vratu počeli? Ima ovde jednu grbotinu. Ne, ne, ima i po rukama. Bilo je u nekim... Ma naravno, i to... Kurirano su bila apsolutno sve fotografije. Bile su fotografije, stvarno, vidi se da je prebijena. Ma da, pa vratu, pa ovaj deo. Ja garantujem da u 99% porodica ima nasilja. Mi pričamo o konkretnom slučaju. I da od tog 99%, 99% je muškog nasilja na ženama. Ali isto garantujem da u 70% slučajeva ima strahovitog psihičkog nasilja žena nad muškaraca. Mislite da žene iniciraju svađu i incident u tom smislu? Da oni izazivaju muškarca i onda... To je isto psihičko nasilje, isto malte neko i fizičko. U čemu je razlika? Može čak i teže. Malo teže, malo sutra. Psihičko nasilje ima mnogo, to nije sporno. Smatra se da je teže. Ako je dugogodišnje, ako je maltretiranje... Znaš, ako te neko stalno ubeđuje da si ovakav, onakav, da ne vrediš ništa, da si glupa, nesposobna. Ali ja ipak mislim da je teže fizično. To je sve brutalno. Ne kažem ja da to ne rade, ali to nije toliko veliki broj da bi mi sad pričali o muškarcima, žrtvama nasilja. Nemoj to malo. I 20 ubijenih žena od nove godine i mi ćemo sad da pričamo kako muškarci su ugroženi. Gde su oni tu ugroženi? Porodica. Pošto ne izađu iz te porodice. Što ne uzme svoj stari kofer i ne izađe. Prvi put ti ne pretuče što ne izađe s te porodice. Pa izađe. Evo je kod nas u sigurne kuće. A koliko je njih izađe? Ne, ja sam potpuno sigurna da ona nije ni sanjala da će se to večer tako završiti, da je to došlo iz vedra neba, da je se to dogodilo. Prema njihovim iskazima u sudu, problem je nastao kada je Nataša uvredila njegovu majku. A to tada je, to je bila inicijalna kapisla kada je on skočio i nasrnuo na nju. To je prema iskazu Nataše Bekvalac, ekskluzivno je Kurir saznao iz njene izjave koju je dala pred nadležnim organima. To je danas bilo. Oni su danas davali iskaz. Da, oni su davali iskaz i mi smo apsolutno saznali iskaz i Natašin i Lukin. Luka je se odbranio i rekao da nije nasrnuo na nju, da je on nije udario, da je samo sklonio od sebe, jer je ona bila ta koja je nasrnula na njega, koja je pronašla u telefonu poruke od dve žene i da je tada u tom trenutku krenula da vrši nasilje nad njim. I da je on, da bi se zaštitio, sklonio od sebe. Tako da niko od nas nije bio tu noć u njihovom stanu. Ne možemo tačno niti da tvrdimo, niti da govorimo. Možemo samo da pišemo i govorimo na osnovu njihovih izjava u medijima i na osnovu izjava koje su dali pred nadležnim organima. To je sve ono što mi možemo da konstruišemo priču na osnovu toga i na osnovu ono što je meni neverovatno da u novinama izlazi kompletan prepiska iz telefona. A šta je? On pisao o toj devojci i šta je ona njemu odgovorila? Kako je moguće da bez ikakvi... Moguće, da. Dakle, to je jasno servirano sa njihove strane. Ona je onaj kome odgovara da to da, on je dao. Čije strane? Pa ako je, recimo, Luka mu je možda dao tu prepisku ili Nataša. Možda je Nataša uzela... print screenovala se to, poslala sama sebi i tu poruku prosledila medijima. To je jasno da takve stvari ne mogu da dođu od bilo koga, nego isključivo ili od Nataše, ili od Luki, ili možda od te devojke koja je problem. Mislim da ovo ide u pogrešnom pravcu. Ima jedna sreća za oboje od tih o kojima vi pričate, i za Luku i za Natašu. Oni su javne ličnosti, jedno i drugo. I oni će nekako se izvući. Šta ćemo s onim nesrećnicima za koje niko nije ni čuo ni video? Nemaju šanse ni da dođu do novina, nemaju ništa. Po meni to su realne žrtve, objektivne žrtve. Jeste. I koji se sporavi, evo njihovi, ajde da kažem... Javno se štiti malo. Da, koji daju pred sudom, pred tužilaštvom, danas je postao, da kažem, nekoliko dana. Mi imamo ženu u sigurnoj kući koja je u oktobru podnela tužbu sudu i čeka još uvek jer je niko nije pozvao. Apsolutno. Prema tome, to su te žene o kojima niki govori i to su ozbiljne žrtve. Preozbiljne. Jer ona sa dvoje dece borave kod nas u sigurnoj kući bez ikakve nade, niti ikakvog saznanja šta će dalje da se može. Tako je. Kad su javne ličnosti, sve ekspresno ide. Sve se da, zato što znaju da se prašuje. Sve iz toga trenutka, isto se završava ta nesrećnica, možda čami mesecima, niko neće ni da pogleda. Koliko takvih primjera ima? Mnogo. To je problem u sudstvu i tužilaštvu.
Dakle, oni ne rade. Ja ne znam gde je problem, ali mislim da je Božija nepravda prema tim ljudima. Naravno. Ako moramo tako da gledamo. Pa dobro, ko vam je rekao da je život fer, znači to je uvek su lakše živeli ljudi koji su poznati, ljudi koji su popularni, to je. Ali ima i svoju cenu da im je. Da, da, će tako je. Nije dobro, ima i obični ljudi nepoznati. Ja sam sad tražio kod ovih advokata da mi daju i čitao sam jedno 5-6 slučajeva. I sad imamo nekom čoveku umro brat blizanac i on tad počinje da pije. I kako počinje da pije, postaje nasilan i stalno vređa ženu, govori je, ne znam, najpogrdnije reči, kurvo, maltretira je i počinje da je tuče. Ona ga prijavi, njega hapse. Puštaju ga, ne znam, posle 2 meseca, on nastavlja. Ona ga ponovo prijavljuje i dolazi na suđenje i osuđuju ga 6 meseci zatvora. I sad na tom suđenju ona njega grli i kaže, nemojte, molim vas, šta ću ja bez njega, ja ne mogu da se snađem. Nemoj da ga vodite u zatvor. Ima. Znači, to takvih slučajeva ima da to nije... Ma, ima. Pa svaka je priča za sebe. Nema toliko, ali ima. Ima. Da. Kako nema? Ja garantujem. Pa evo sad se ja njih pitao. Ne, preveli sam. Svako od nas je bio žrtva nasilja. Svakog od nas otukli roditelji. Kada će ti uvek navijaš za muškarce? Mene je su Prutić, sećam se, morala sam sama da odem da uberem Prutić i da donesem da... Ja nisam imala oca, živjela sam sa majkom i sa babom, nikad da niko udario ni. Ja nema čovjeka kog sam ja pitao, jer su vas tukli kad ste bili mali da su mi rekli ne. Da, i moj muž isto kaže da su ga tukli. Vi ste prva osoba koja je to rekla. I svaka čast vašoj majci. Mene tukla i majka i majka i tata. Mene su tukli, sad kad pogledam, prvo, ja ne znam kako će neko da objasni detetu od 3 godine da ne gura prste u struju, ako je ne udari pod upet. Dobro, to jest. Ili makar pogrešci malo da mu pokaže. Opomenuti tuđi, ja mislim da je to različita stvar. Pa niko od nas ovde nije zaostao u razvoju što je dobio po zadnjici neki prut. Evo, ovo je ubio ženu koja imala, na naslovnoj strani, koja imala bebu od 20 dana. Drugo, a šta ćemo za roditelje koji podržavaju decu nasilnike u školi? Šta ćemo za to? Svi koji su imali decu u školi, evo ja znam, moj sin kad išao sad u školu osnovnu, 2 nasilnika su bila. Evo, obojica su u zatvoru sada. Iz osnovne škole. Ja sam na roditeljskom sastanku pažljivo slušao odnos njihovi roditelja. Prema tvoje deci. Roditelji podržavaju to. Ne, oni su ih napravili. Ja sad smem odgovorno da tvrdim da su oni napravili. To 2 dece nisu imali zbog takvih roditelja šansu da budu bolji. Da, da. Ja sam 100% siguran. Ili su to geni možda? To si, ne, to potpuno si pravo. Ja sam u vrtiću imala prilike da čujem, izvinite, vaspitačice i žene koje rade u vrtićima, znači svi profili, medicinske sestre i tako, gde smo mi radili neke tribine u prethodnom periodu, gde žene koje rade sa decom, sa detetom koje je nasilno, ako pokušaju da pozovu oca, roditelja, majku, to je strašno, jer uvek su svi krivi, ali njihova deca nisu krivi. Znači, brane ih u startu potpuno neargumentovano. Znači, tu se i onda, naravno, napadaju te vaspitačice, napadaju... Ohrabruju decu. Sve moguće i onda te žene prosto izgube i volju i nadu da treba... I strah ih je da nekome nešto kažu ili im prete. To je to. I to je, Miki, potpuno pravo. Tu se greši. Da, ali ne mora da znači da su roditelji uvek krivi. Ja sam, na primjer, imao u školi moje ćerke 6. razred. Jedan klinac je bio nasilnik i nismo znali šta da radimo sa njim. A njegova majka je bila sudija i poznao sam odlično tu ženu. I potpuno normalna žena. Otac, mislim da je, nisam ga poznavao, ali mislim da je isto relativno normalan čovjek. A to dete je imalo neke komplekse i ono postalo je nasilnik u školi. 6. razred, osnovna škola. Tako da ne mora da znači da... Ma da i deca koji gledaju nasilje u porodici. Ima nas koji smo stariji ovdje. U naše vreme nije postojalo u školi ni psiholog, ni pedagog, ako se ne vara. Znači, nije postojalo u moje vreme, ja nisam ni znao šta je to. Odjedan puta postoje te 2 institucije u školi. Imam prosto pitanje čemu oni služe. Ima razlog, opravdanje čemu oni služe. Međutim, oni su prošli pretprošle godine iz škole, jer tako bilo pokušali da pedagoge, odnosno psihologe, da više ne rade, da oni napuste školu i tako dalje, što mislim da je strašno. I ja mislim. Ti psiholozi bi mogli mnogo više da urade nego što rade. Mnogo bolje. Potpuno se slaže. Ti kažeš ovaj ne za čemu služe. Oni bi mogli da služe i te kako je. Mnogo problema ima u školama. Kad bi oni dobili pravo zaduženje, a oni šta, oni testiraju decu pred prolazak u školu i eventualno ako dođe nekog konflikta, oni su prisutni i to je to. Mora mnogo više da se angažuju, da u formiranju ljudi. Naravno, da se angažuju i da rade ono što je njihova struka, da pomognu.
i deci, i roditeljima, i kolegama, i svima onima gde se to nasilje imate, dešava. Deca su izgubljene danas. Ima jedno vaspitanje u kući. U školi vrlo često niko ih ne interesuje školu da vaspitava decu. I ima treća kategorija koja je najopasnija, zove se ulica. Da, da. I jedno društvo, dete koje je neformirana ličnost, ono jednostavno ima problem u snalaženju. Naravno. Danas svi rade. I ja radeći posao koji radim, ja vidim vrlo često da je većina dece roditeljima višak. To vidim subotom i nedeljom. Ma kako to vama izgledalo? Da, znam. No. Tehnološki višak. Ne tehnološki, nažalost, biološki, ako smijem da kažem. Da, da. Da višak, vrlo često deca služe za potkusuru u nekim interpersonalnim relacijama. Preko dece se manipuliše, da ti apsolutno. Kažem, i to strašno. I onda se mi čudimo što se stvara jedna generacija nasilnika. Da. Ajde da budemo precizni, i žrtava. Jer ako vi kao dete provedete određeno vreme kao žrtva, pa izvinite, vi ste stekli naviku budete žrtva. Da. Naravno, i tebi je to normalno, i ti nemaš ni model. To je model koji svi onda kaže, onda mi kažemo sad, kaže, kako nije video videla da je ona druga strana nasilnik? Pa kako da vidi kad je odrasta u takvom okruženju? Ali evo, samo kad da vam kažem nešto. Kad je to običajno. Jasno, evo, gledajte ovo. Recimo, ja sam odrasla uz crtene filmove gde nije bilo toliko nasilja. Tom i Jerry, ne znam. A kako nije skačao? Ovo je ključno. Jeste, ali ne u tom smislu. Evo, gledajte sad ovo. I odlazim kod svoje prijateljice i mali njen sin kaže, mama, hoću da gledam onaj crtani, ne znam, reče kako se zove, zaboravila sam. Nije nasilje. Ninja Kornjač. On je ubio tog nekog, hoću to da gledam kako je ubio, ima krvi i ono. Gledam. Eto to. Ja se ne sećam da sam ikad pogledala tako nešto. A ne, ali to nema veze. Pa najpopularniji filmovi, na primjer, ne znam, Almodovar i ovi puni su nasilja, seku. Nasilje, jasno, ali opet dete od 3 godine tako već zna za ubistvo. Ali je suština da smo mi u porodici nasilno društvo. Pa nenormalno. Ostali smo u 18. veku. Kako to da promenimo? Evo. Miki misli preko novina. Ja mislim da to nema šanse, ali stvarno ne vidim način kako. Deca, vrlo često. Naravno, postoji uvek način, samo postoji treba, postoji dobra volja. Prosto mislim da kod nas ta dobra volja ne postoji. I mi, naravno, pričamo crtenim filmovima, što neko ne pomene reality programe. To tek, malo pre smo pričali. Ja sam opustila taj vaš... To je katastrofa. To je promocija nasilja. Tačno. I primitivizma. Samo naš ubistvo nismo videli u reality. Mi onda pričamo, deca, gledaju ovo nama, deca, ja sam nedavno... Pratili ste verovatno profesorku koja je odvela decu u Amsterdam, pa su prošli kroz ulicu. U, kakva šteta. Da, prostitutke i ne znam šta. I sad ta profesorka jedno vreme je bila baš onako aktuelna kao negativan primjer. A niko se ne pita šta deca gledaju ovde, ma kakav Amsterdam. Da. Te devojke sede u izlogu. Da. I nemaš im ni prići, ni videti. A ovo ovde vidiš, gledaš i ponavljaju ti, repriziraju. I onda vi posle u novinama to još i prenosite. Ja stvarno ponekad, znate, dođem, samo dignem ruke i da kažem predajem se. Ne. Izlazi jedna... Dobro, ako si se ti predala, možemo da nazdravimo. Ajde. Čemu nazdravimo? Nazdravimo protiv nasilja. Ne, ne, nego protiv nasilja. Protiv nasilja, ajde da bude. Za ovi... Živeli. Daleko živeli, živeli. Živeli. Posle ovih priča kaže se preživeli. Za lep život, bez nasilja. Da, da. Za što manje afera... Zašto više prodatih afera, a zašto manje stvarnih afera? Ali evo, samo da vam kažem, recimo ja živim kod Đeram pijace i tu u blizini živi jedna poznata sterleta, ne bih da imenujem sada. Kaže nam koja, ajde. I odlazim ja, Mimi Oro. I kupujem namirnice kad čujem neka graja huka, trka, vika, cika, dreka. Klinci trče mah, znači da izginu. Da uzmu autogram od Mimi Oro. Ja ovako stavno gledam. To je to. Eto, to nam je primer. To nam je to. To nam je primer. Znači, devojka koja radi starlete, radi to što radi. Ja se uvijek da saznam šta je starleta. Volim definiciju starlete. Šta je? Ja ne znam definiciju. Reći ti ja posle emisije. Šta je starleta? Starleta je u svetu... Zvezda koja se probija ka vrhu. Zvezda koja će tek da dođe. Ali ovdje su kod nas kurve starlete jednostavnim jezikom. Jel ima takvih ovdje? Nikada ne bilo. Koje su uveli u televiziju, u reality programe, koje su uveli političari jer nisu više htjeli da ih plaćaju, pošto se pojavile nove, mlađe i lepše. I to sam ja objavio na naslovnoj strani. A jeste, to ste vi objasnili lepo u aferi. Naravno. Verujem da je tako. Ali dobro, evo, koliko mladih devojaka, koliko srednjoškolaca, osnovaca,
uživa u tome. Ja ne znam čime, šta oni rade kod svoje kuće. Moja deca, recimo, to ne daj Bože da gledaju. Dakle, to ne žele. Recimo, ja kad moram zbog posla da gledam, oni odmah izlaze iz kuće, odlaze u park, ne žele to da gledaju, ne žele da gledaju Parove, ne žele da gledaju Zadrugu, ne žele da gledaju apsolutno ništa što se servira na malim ekranima, a što ima veze sa negativnom konotacijom. I onda sutra dan odu u školu i onda većina dece u školi je to gledala, što vaša deca nisu, vaša deca ostaju u manjini. Ali ja imam goru stvar. Postoje male sredine u Srbiji, mi pričamo sa aspekta Beograda. Postoji neko dete na Jelici planini, devojčica, dečačić, nije ni važno, koji jedini prozor u taj veliki svet je taj nesrećni televizor. I ono gleda tu farmu, kako se već zove, taj reality program. I šta se dešava? Ona dolazi u jedan grad i ona misli da tako treba svi da se ponašaju. To je obrazac jedan. To je jezivo. Mi uopšte ne gledamo tako. A nije daleko od istine. A dobro, ovako da vam kažem. Mi smo došli skoro do kraja emisije. Kad pre? Pa nismo ni počeli. Da, ja pogotovo za mene, kad pre. Jasmina, vaša emisija traje dok si 55 minuta. Rekao nasilje. Jeste, dok ste rekli nasilje. Evo da kažemo za kraj ovako po jednu poruku, kako da prepoznamo nasilnika i evo Vesna neka poentira? Da, ja naravno smatram da nasilnik može da se prepozna, ali da mi nasilnika nećemo da prepoznamo. Znači, devojka koja je zaljubljena ili već ne znam šta i kad je pored nje mladić koji je nasilan i koji se ponaša kako ne treba, kad počne da prigovara. To njemu ona to pravda. Ne samo to, nego... Znaš, ona pravda i priča kako je on dobar, kako je on ovakav, onako, to se slučajno desilo, ga neko isprovocirao ili je došao u ovakvu, onakvu situaciju. Nasilnik može da se prepozna. To su ljudi koji misle da su uvek u pravu, koji lupaju kad im nešto ne odgovara, koji se svađaju sa svima redom, koji iz kola otvore prozor pa psuju, deru se, koji nju izbacuju iz kola kad im to odgovara, koji kad vidi kratku suknju ili ne znam, veliki dekolte, on će kaže na šta ti to ličiš, vrati se kući bez vucice. Koji će u društvu da je uredi, da je opsu i tako dalje, tako dalje. Sve se to dešava u tim vezama koji se, da kažem, zovu zabavljanje. Međutim, devojke se i posle toga i posle batina koje dobijaju dok su u tim vezama, one se udaju za te nasilnike. Misleći, verovatno, da će ga one promeniti. Žene prosto očekuju da promene svoje partnere, što ne može. Definitivno, svi moraju da shvate da to ne može. Mi smo svi formirane ličnosti u momentu kad ulazimo u neke trajne zajednice, kao što je brak ili vanbračna zajednica, sve jedno. I ti ne možeš da menjaš svog partnera zato što ti misliš da tako treba. Pa ako on to ne misli, eto ti gotove svađe, eto ti konflikte. I onda je pitanje šta? Pa to što moramo prosto da poznajemo onoga s kim planiramo, da živimo zajedno i da stvaramo porodicu i sve ostalo. Moraš da ga znaš. Danas većina žena ili mladića sasvim svejedno ne poznaje svog partnera. Vide se ponekad, tako izađu negde, na splavove, na ovo, na ono, u klubove, i tu se stvori jedna slika i ti sad, on ima para, može da plati, on ne zna, može da je odveze ovde, onda je vozi ovako, onako kole. I to ti je motiv da s nekim ostaviš u zajednici. Pa ne može to da bude motiv, a kod nas se, nažalost, tako radi. I onda se pitamo odakle problemi. Svako ko hoće prepozna nasilnika može. Ali neće, većina neće. Naravno, da stavi prst na čelo i da pita da li je to neko s kim ona želi da provede ostatak života. I obrnuto, naravno, to se odnosi na mladiće koji su u vezi sa devojkama koje isto ne obećavaju da mogu da budu partnerke sa kojima može da se gradi zajednički život. Ja ću vrlo kratko. Ja mislim da niko nikog ne sme naravno da bije i fizički maltretira. To prvenstveno mislim na muškarce koji tuku svoje žene. Isto to što sam počeo da pričam, mislim da žene isto ne bi trebalo psihički da maltretiraju, što uglavnom rade sa svojim muževima. Vrlo kratko, na svom primjeru, kad je meni moja bivša supruga rekla Gradiša, biraj, to je sad urbana legenda u teniskim krugovima Beograda, Gradiša, biraj ili tenis ili ja. Ja sam uzeo torbu, izašao iz stana i nikad se više nisam vratio. Naravno, pa tako rade civilizovani ljudi. Bravo, već. Sviđati se izađe. Izvolite. Nasilje. Prvo, nema niko pravo da se ostavlja od drugoga. I da bi se to sprečilo, mislim da ljudi treba da se upoznaju. Da. Stvaraju se, ljudi stupaju u razne veze iz romantičnih predstava o mogućem, a ne o stvarnom.
što reče Vesna, malo čas upoznaju se u klubovima, gde se prodaje iluzija, gde nije stvarni život. Stvarni život ima i ružno i lepo. I to dopunjavanje ljudi, uzajamnost i tako dalje, vrlo je retka pojava danas upravo zbog površnosti koja je sve prisutna. I mislim da je to, ako se ljudi bolje upoznaju, partneri, kako god hoćete to nazovite, mislim da je to jedan od krupnih stvari da smanji nasilje. Jer poznanstvo, ličnost, poznavanje karaktera, navika, eliminiše mogućnost nasilja. Vrlo često. Da, da. I tolerancija, naravno. Naravno, to podrazumeva. Da. S obzirom na to da sam u ovu emisiju došla ispred dnevnog lista Kurir, mi ćemo i dalje da se trudimo, da apelujemo da se dešava što manje nasilja u porodici, da apelujemo da toga uopšte, ako je moguće, i ne bude, i da izveštavamo o ljubavi, o poštovanju, ali, nažalost, tržište je takvo da je više ove tamnije strane, iako se zaista... Kako, Miki deluje na tebe sugestivno? Da, iako se zaista trudimo da utičemo na ljude, na okruženje i da bude što manje nasilja u našem društvu. E, hvala vam. Ja mogu samo jednu rečenicu da dodam, da pohvalim Kurir. Kurir je krajem pretprošle godine i prošle godine vodio jednu akciju zajedno sa nama, sa savjetovalištem, stop nasilju. Nad ženama. Nad ženama. I to je nešto što je dalo izuzetno dobre rezultate. Ponovo se najavljaju jedna akcija i ja se nadam da ćemo ponovo sarađivati u najbolje mogućem smislu. Tako, krećemo sa novom akcijom. Zašto samo na ženama? Stop nasilju, životinjama, na decom, na svima. Pusti sad, najugroženije su žene. Dakle, hvala vam, bili ste mi divni gosti. Dakle, devojke, žene, devojke, ne udajte se za muškarca koji vas je ošamario, koji vam je stavljao primedbe, koji je bio bezobrazan. Pamet u glavu. Hvala vam još jedan put. Poštovani gledalci, laku noć.